Ljubo, ti si neko ko se najbolje izražava glasom. Ajde, nastavit ćemo dalje priču. Ja bih te zamolila sada da malo, samo malo, ajde minut jedan pokažeš svoju glasovnu vibraciju i to onu najlepšu tvoju nebo iznad. Ne znam koju melodiju od ovih koje sam ja pisao, ali možda nešto vezano za Kosovo, ne? Ili Nebo je visoko Srbijo možda. Da, eto, to je najlepše. Postoji ta pesma. To je tvoje, to je sve tvoje. Nebo je visoko Srbijo je pesma koja je nastala u Čikagu. I onda odmah nastavljamo o tebi i o tvom psihološkom životu, ali samo to ako možeš, kratko makar. Evo, Nebo je visoko Srbijo. Ako hoćeš ustani, tebi je lakše zbog disanja, inače možeš i da sediš. U mirisu cveća, livade i polja, doline i reke srebrne ozore, gradovi i sela ko biseri beli, orlovi ti krase vrhove i gore. Nebo je visoko Srbijo, more je duboko Srbijo, moja ljubav majko Srbijo, veća je od svega Srbijo. Uz tebe ja stojim odano i verno, u grudima ponos ne mogu da skrijem, vitezovi slavni svi u meni žive i kad sam daleko čuvam te i bdijem. Nebo je visoko Srbijo, more je duboko Srbijo, moja ljubav majko Srbijo, veća je od svega Srbijo. To je božanski glas, evo to je taj Orfej o kome ja govorim. Ja mislim da si ti osetila u pesmu jer ti si daleko. Ja najviše volim ja znam da ti misliš na Srbiju. I Ostani Srbija, ali ovu najviše volim i znam da si ti sve to radio. Vidiš, ti si čovek koji, zato sam te molila da pokažem šta znači božanski dar. Ti živiš u svetu kada ljudi urlaju, vrište, krešte, cvile. To mi u psihologiji i psihijatriji zovemo supstitut orgazma, koji nije doživljen tamo gde treba, nego vrište na sceni, pokazuje svoj bes, očaj, jad, patnju, užas. A ti, pored svega toga, još uvek pevaš, još uvek znaš da pevaš. I to još uvek držiš neki mikrofon u ruci ili ne držiš ništa, nije važno, tek nemaš ni te vizuelne sekvence, ni spotove, ni koje kakve trikove, dovoljno si sam sa svojim glasom. To je ono što je fascinantno i što ostaje. Znači, to je taj medij koji je potpuno svoj i realizovan i ne treba mu nikakav dodatak veštački. Pa, tako je, glas je ipak najplemenitiji instrument. I ja se često zamislim kad čujem sjajne orkestracije, mislim, muzika je napredovala, jel da, tokom vekova, do današnjih dana kada imamo elektronsku muziku, kada imamo najsavremenije kompjutere. Ali tebi sve to ne treba. Pa, evo vidite, u nekom ambijentu jednostavno sam glas deluje vrlo interesantno i prirodno. Ja sam se pitao kako to bez instrumenta da glas može da ima takav uticaj. Ali ja se osjećam to po ljudima, ta vibracija postoji. Ima još ljudi koji to rade normalno, kao što je Svetlana Stević, kao što je Pavle Sentijević kod nas. I ima dosta i drugih pevača koji su vrlo sposobni da lepo pevaju bez orkestra. Vi odolevate svim tim supstitutima psihopatološkim koje danas viđamo, vi odolevate nekoliko vas, izdržavate u toj autentičnosti koja samo pokazuje šta ste vi zapravo. Kaži mi, Ljubo, da li pamtiš, neću te pitati da li sanjaš, jer svi ljudi sanjaju,
nego da li pamtiš snove i da li se sećaš nekog sna koji se redovno ponavlja. To mi u klinici zovemo simptomatski san. Pa ja moram da kažem da nemam takvih snova koji se redovno ponavljaju i ja sanjam, znam da sanjam, ali nije baš tako nešto bilo skoro da sam zapamtio možda jedan san da sam gledao u cipele nešto koje su bile nešto stare, tako nešto, ne znam šta bi to moglo da bude, kakva je to asocijacija. Ti si jedno od treba se da svojih... kupim nove cipele, nešto u tom stilu. Ti si jedno od svojih dela nazvao Iznad istoka i zapada. Da. Kod starih Slovena postojala su 3 sveta. Onaj gornji, onaj sadašnji, ovdašnji, ovaj ovdašnji i onaj donji koji se zvao Nav, odnosno Jama, i koji je kasnije generisao takozvani hrišćanski strah od pakla. Inače, Jama je kod Srba nešto što je prokletstvo i to nas progoni vekovima. Najveća kazna, jer pakla bacanja u jamu nije slučajno što se to nama u istoriji dešavalo. To je taj donji svet, Nav, Jama. Ti si govorio stalno o gornjem svetu, želeći da budeš u tim visinama iznad istoka i zapada. Ja sam naslovio moj CD i knjigu koja je izašla 2000. godine, a ponovno izdanje je 2007. u izdanju Zavoda za unapređenje nastave i sa preporukom Ministarstva za prosvetu. Eto, to je tako interesantno. To možemo kažemo, nije to vezano baš za sam mit, ali sve je to na neki način negde ipak uvaženo da jednostavno bude kao dopunsko nastavno sredstvo. Sad to je nešto što je interesantno u ovom vremenu. A mene je inspirisala jedna mala knjižica Svetog vladike Nikolaja koja nosi naslov Iznad istoka i zapada. Da. I u toj knjižici on govori o tome kako bismo mi opstali kao srpski narod u onim vremenima koji su također bila burna. Znamo kako je bilo taj 20. ceo vek, a i ovim vremenima koja su neuporedivo na drugi način burnija možda. I osnovna misao je da naš duh treba da se izdigne iznad istoka i zapada. Ne bukvalno ovog istoka i zapada koji mi danas definišemo, nego iznad onoga što je filozofija, religija i način života istoka i zapada. U smislu da budemo svoji, ali da sledimo ono što je nama svojstveno i što je naš duh i što je u krajnjoj liniji izraženo u našim mitovima kao najpozitivnije. Tako je. Znači jednu vezu normalno sa nekom božanskim, vertikalom, sa vertikalom, ali istok, daleki istok ima svoju filozofiju i religiju. Još princ Velimirović je bio njime i nadahnut. Još princ Trubec koji je govorio da pravoslavlje treba da se osloni na daleki istok da bi opstalo. Ljubo, kaži mi šta vidiš ovde? Pričaj potpuno običnim rečima i onako prosto šta ti padne na pamet. Nemam razloga da tebe ne pitam, to je takozvani Rorschach test. Mrlju sam napravila ja, ali inače čuveni Rorschach je počeo. Najobičniji, potpuno jednostavan, a jako mnogo govori o čoveku. Pa, neke čudne likove, poput nekih životinskih možda... Životinje, dobro. Vezano za... To su uvezane neke figure... Dobro. Kao da su u nekom stablu iz koga cvete rastu i to. Cvete raste, dobro. Šta još vidiš? Asociraj, slobodno, potpuno. Pa ako je to dole poput nekog ostrva ili nekog... Dobro. Na kome to raste. Dobro. Sve. Je još nešto vidiš? Tvojim rečima.
Pa možda i deo neke šake Dobro. koja tu postoji. Dobro. Pa kao raskriljena neka krila. Dobro. Eto, Ti stalno želiš da letiš. Vidiš, u psihologiji dinamskoj, takozvanoj, dubinskoj, neću da kažem freudovskoj, nije jedno freudovska, postoji takozvani razvoj psihoseksualnosti i libida koji prolazi kroz 3 faze. Oralna, analna, falusna, latencija i genitalna. Naravno, ljudi ne znaju o čemu se radi i koriste te pojmove kako ne treba, u nekom žargonu ili onako prosto šarlatanski. Kad govorimo o oralnom periodu, to je prva godina života. To su događaji vezani za usta, ono što odojče može, je li tako? da. Fiksacija, ne volim tu reč, kazat ćemo srpski, neki događaj koji se jako lepo odvijao i bio jako prijatan na tom periodu, u tom periodu života, ili je bio jako neprijatan. I tekako obeleži ljudsko biće. Iako mi medicinski pamtimo, odnosno obeležimo sećanje od 3. godine života, ipak postoje neki engrami i mnogo ranije. I taj jako prijatan oralni period, prijatan, daje, znači, neki zastoj tu koji je prijatan i neprijatan, sad govorimo o prijatnom, daje crte karaktera, a možda kasnije i karakter, ne kažem karakter, ali neke crte. Oralne, koje mogu biti karakter. Ako je pozitivno, to može biti velika velikodušnost, želja za davanjem, uvek je glas u pitanju, davanje glasa, ispoljavanje, na liniji davanje, uzimanje. Ako je negativno, može biti želja da se neko proguta, proždere, inkorporira, uništi, kao što je recimo majka, maćeha Snežane u bajci o Snežani, ili tako, koja ne može da podnese da je njena poćerka mlađa i lepša i tako dalje, i koja želi prosto da je proguta, da je proždere, da je uništi. Ali onaj pozitivni oralni pol jeste u stvari izvlačenje iz glasa i davanje drugima. To je ono što ti imaš. Ja ne govorim o karakteru, govorim sada o crtama. Kod tebe je očigledno da se to odvijelo kako treba, odnosno da je bilo pozitivno. Ceo tvoj život je vezan za to davanje i ti stalno imaš želju da daješ. Ti si čovjek koji daje, a ne koji uzima i otima. To je očigledno. Ja mislim da iskreni umetnici uvek imaju taj osjećaj. To si dobro rekao. Nekada ne, ali oni svojim životom uvek daju. Oni jesu ti koji najviše daju, a najmanje otimaju. To je tačno. Sad ću te pitati jedno pitanje Nikole Tesle. Kad bi ti neko rekao žena ili golub, šta bi izabrao? Pa ženu. Dobro. Kod tebe je to jasno. Pa, Tesla je izabrao goluba, ali njemu možemo da razumemo i da oprostimo zašto je to tako bilo. Da, golub ima simboliku, ima je simbolik njegove majke i tako. Naravno, i hrišćanskog. Ali Tesla se bio svega lišio u životu. To je sad druga stvar. Kod tih univerzalnih genija je to potpuno razumljivo. Kaži mi, note, da li ih vidiš u boji koje komponuješ? Pa, moram priznam da ne. Dobro. Ne. Znam za to da ne note, nego tonaliteti mogu da se, zvuk može da se vidi kao boja. Ja znam da postoji to, mislim. To je neurološki proces koji se zove sinestezija, ali ne mora da bude uvek zastupljen, ali evo, pitao sam te da li ti imaš. Postoje neki umetnici koji su vrlo nadareni, izuzetno nadareni i koji su, ja se sećam da je Stefan Milenković pričao o tome, da on vidi određeni tonalitet u određenoj boji. Eto, to je to. Znači, on je izuzetno nadaren. Mišanje čula, mi to zovemo, čak se i slovo ide u boji, i brojke, i note, i melodije, i tonaliteti, to je to. To ne vidim u boji, ali ja mogu da kažem nešto, to možda bude vrlo zanimljivo u ovom našem razgovoru. Meni, kada sam radio na ovom kompakt disku vezanom za srednji vek, to je bio dugi period od 96. 7. Ljubo, pij malo vino i spomene samo ja pijem. Živjeli. Na kraju ćemo nazdraviti, da.
ako postoji to kolektivno nesvesno o kome govori psihologija... Apsolutno postoji. A šta je to? To je... Gde se to nalazi? To možemo da zamislimo, da opipamo ili kako? Gde je to kolektivno nesvesno? Zašto je kolektivno? Postoji u nekom prostoru? Kolektivno nesvesno je spoj svega što je genetski i učenjem preneto kroz vekove. A gde to stoji? To stoji u našoj dubokoj dispoziciji genetskoj. Dispozicija je ono što donosimo na svet, što može, a ne mora da se razvije, ali mi donosimo taj kofer kada se rodimo. I to je ono što čovjek kada osjeti kasnije u životu ne treba da gura i potiskuje, nego treba da vidi, upozna, sazna i kaže ovo volim, ovo ne volim, ovo prihvatam, ovo ne, ali mirim se sa svim svojim predsima, prihvatam ih i nadilazim to. I tek tada on postiže spoj svesnog i nesvesnog, odnosno to kompletno jastvo i neko samo ostvarenje. Bez toga nikad ne može da se ostvari. Bez toga ostaje jedan običan atom u svemiru, u kosmosu. Ali umetnik je taj, stvaralac je taj koji uvijek dodirne. On čak i ako ništa ne zna, on spontano, podsvesno ide ka toj prošlosti. Njegov dar vuče. On je neko ko je privilegovan, to je ono što sam rekla na početku emisije, jer on je taj vrač koji vrši magijski obred, to mu je dato. Čak i ako ne zna šta radi, on spaja ljude sa njihovom prošlošću i tako im učvršćuje identitet. To je u stvari božanska misija svakog pravog stvaralaca. Kaže mi nešto, Ljubo, ajde na brzinu ćemo sada još malo vremena imamo, nećemo raditi veliku analizu, nego samo kratku. Jedan Jungov test asocijacija. Ja ću ti reći jednu reč, a tebe molim da prva koja ti padne na pamet reč izađe odmah iz tebe. Znači, ti ništa nemoj da razmišljaš, nego ono što ja kažem, ti samo kažeš šta ti padne na pamet. I tako ćemo ići brzo i ponovit ćemo to 2 ili 3 puta da vidim samo da li postoje neke pravilnosti. Nećemo raditi nikakve analize velike, mi nemamo ovdje za to prostora, ali ćemo pokazati otprilike kako izgleda to asociranje. Molim te, čim čuješ reč, prva koja ti padne na pamet, izgovaraš. Spontano, opusti se. Idemo. Može? Može. Tajna. Veza. Rat. Prvi svetski. Vreme. Današnji. Mesec. Juli. Prsten. Zlatni. Zaborav. Večni. Oko. Sokolovo. San. Letnje noći. Ajde ponovo idemo. Tajna. Veza. Rat. Prvi svetski. Vreme. Sadašnji. Mesec. Juli. Prsten. Zlatni. Zaborav. Večni. Oko. Sokolovo. San. Letnje noći. Još jednom zbog tebe, inače 2 puta tajna. Veza. Rat. Prvi svetski. Vreme. Sadašnji. Mesec. Juli. Prsten. Zlatni. Zaborav. Večni. Oko. Sokolovo. San. Letnje noći. I vidiš kako ti ponavljaš sve isto. Naravno, ja ovdje ne radim freudovsku analizu, niti bilo kakvu. Ovo je običan jungovski test asocijacije koje mi povezujemo sa introspekcijom, sa analizom snova i onda imamo potpuno duševnu sliku čoveka. Ali to su tako jednostavne stvari koje govore o tome šta je ono što se ponavlja i što je regularno. Kod tebe je očigledno toga bilo i ti držiš do istih pojmova koji je očigledno prvi svetski, to sam upamtila i sve drugo, naravno, ali tu si negde stao. I san letnje noći. Naravno, san letnje noći. Da. To je nešto što kad bismo uokvirili u tvojoj introspekciji, to bi dalo fantastičnu sliku o tome kako izgleda tvoj duševni život. Ja sam htjela samo da na brzinu ilustrujem kako to izgleda, ali nećemo ulaziti ni u kakve dublje analize. Test. Kaže mi, Ljubo, plašiš li se nestanka? Razmišljaš li o tome? Pa, ja mislim da svako razmišlja o tome. Jednostavno... Da kažem samo, ja sam na tom, kako se to sad kaže, sajtu videla slike koje si stavio i tu ima slika iz rane mladosti, nekog momka koji je imao brčiće, simpatično, pa sve stariji do današnjeg dana kada bi mogao biti predstavnik Loze Nemanjića, ovako obučen. Znači,
nisi se plašio tih mena i promjena, sve si stavio. Pa znate Kako danas vidiš život to? donosi promene svakome, pa i meni. I Da li razmišljaš o sazrevanje tome u životu. da te jednog dana neće biti? Da li o tome misliš? Da, da. Mislim, to je sasvim normalno, pogotovo kad čovjek dolazi u neko vreme kada u stvari na današnji način života i uslovi po kojima živimo više mislimo ne mogu da se svrstaju one koje su bili u nekoj prošlosti kad se živjelo svim drugačije i to je sad Božja volja, niko ne zna koliko će pretrajati i jednostavno samo je važno kako će otići po meni.